Ovo je jedan od putnih prelaza na pruzi Subotica-Sombor, gde se tokom noći rampa ne spušta, iako po redu vožnje ovuda prolazi jutarnji voz koji kreće u 3 sata posle ponoći. S obzirom na to da je pružni prelaz jasno obeležen saobraćajnim znacima, vozači su dužni da pre prelaska pruge zaustave svoje vozilo. Za razliku od večeri, kada se rampa ne spušta, vozači se žale da je tokom dana predugo spuštena. Noću ne znam, ne krećem se ovamo, preko dana se krećem. Preko dana događa se da je rampa duže spuštena nego što bi trebalo, pretpostavljam. A dogodila se takva situacija već da smo stali, čekali, prešli na drugi prolaz na glavni put, tamo smo još prošli. Znači ovo spusti mnogo ranije. U preduzeću Železnica Srbije navode da po propisima ovog preduzeća pružni prelazi mogu biti obeleženi na različite načine i različitim sistemima, zavisno od frekvencije drumskog i železničkog saobraćaja. Na području Subotice postoje određeni putni prelazi koji se u noćnim uslovima ne posedaju. Ali to ni u kom slučaju ne znači da je na njima ugrožena bezbednost saobraćaja. Jer železničkim propisima je propisano i određeno kako se u tim slučajevima postupa ako nailazi voz. Inače, to vreme neposedanja tih putnih prelaza prilagođeno je onom vremenu kada nema saobraćaja. Bez obzira bila noć ili ne, ukoliko ne ilazite na pružni prelaz svojim vozilom, najsigurnije je da se zaustavite neposredno pre prelaska pruge kako bi se uverili da voz nije u blizini. Pogotovo obratite pažnju ukoliko prelazite pružni prelaz koji ne poseduje polubranike ili branike, nego je isključivo obeležen saobraćajnim znakovima. Na takvim mestima mnogo češće se dešavaju saobraćajne nezgode, iako je prelaz pravilno obeležen.